Osim za preradu u sokove ili džemove, dunja se može koristiti i za pravljenje rakije. Prilikom berbe vodi se računa da ne dođe do oštećenja i nagnječenja jer može doći do propadanja ploda. Usitnjeni plodovi ostavljaju se u odgovarajućim sudovima dok ne prođe proces alkoholne fermentacije. Rakija proizvedena od dunja predstavlja baš izuzetno cenjeno piće. Dunja sadrži mali procenat šećera, pa je zbog toga potrebno ostaviti ih što duže na stablu do pune zrelosti ili čak i do blage prezrelosti. Branje se uglavnom obavlja ručno, pri čemu je poželjno ukloniti peteljku. Obavezno je pranje zbog nečistoća i mikroorganizama. Ovdje se misli na one štetne. Pripremljeni plodovi se moraju dobro izmuljati, jer bi u protivnom proces, sam proces alkoholne fermentacije predugo trajao. Posle procesa fermentacije fermentacija prepuštanja u promet, Dunjevača se ostavlja da odleži. Dunjevača je najbolje da odležava u tim hrastovim buradima, razređuje destilovanom vodom i kao takva ide u promet. Razređivanje je obavezno zato što je taj ukus oko 45% alkohola nekako najbolji. Odunjevača je ovih godina postala baš onako traženija od svih ostalih sam, samo zbog tog mirisa i ukusa koji je baš onako cenjen. Dunja je voće osetljivo na niske zimske temperature, berba je u ranu jesen pa do kraja decembra. Osim brojnih vitamina i minerala, ova voćka odavno je poznata i u narodnoj medicini i koristi se najčešće kao sredstvo za ublažavanje kašlja i umirivanje stomačnih tegoba.